Dobar dan, ja sam Nikola Stanojev, vi gledate emisiju Direktno. Moj današnji gost će biti malo drugačiji u odnosu na ono što ste navikli. Čovek dela, čovek reči, pomaže Bog, oče Arsenije Arsenijeviću, velika mi je čast što ste danas sa nama. Bog vam pomogao i hvala na pozivu. Oče, kakav je naš odnos sa Bogom? Da li smo počeli Boga da doživljavamo kao strogog policajca ili to traje već godinama? Kakav naš odnos sa Bogom treba da bude u tim stvarima? Pa mi treba da gradimo lični odnos. Lični odnos sa Bogom pretpostavlja, naravno, jednu čvrstu veru čovekovu, pre svega da Bog postoji. Drugo, da je Bog tu koji će ga zaštititi u svakoj životnoj neprilici, koji će ga čuvati i koji na kraju i ovoga života, kad se završi ovaj život, biva utočište za nas. Znači, za nas je Bog, Gospod, roditelj naš, naš najbliži, najbliži našem srcu, on je naš cilj i smisao našeg postojanja, ali naravno da je on i sudija, tako da ne možemo da pričamo samo o tom našem intimnom doživljaju Boga koji ide bez neke naše odgovornosti. Naša odgovornost je tu, zato što je čovek kao razumno, slovesno i pre svega slobodno biće, takav od Gospoda sazdan da slobodno pruža ruku ka Gospodu. Gospodnja ruka je uvek pružena čoveku. I čeka se odgovor. Bog je dao svoj poziv, mi sad odgovaramo na taj poziv i ukoliko odgovaramo kako treba, znači da želimo da idemo ka Bogu, da idemo da, ka svetlosti, da se izlazimo iz ovog našeg palog stanja, palog sveta, to podrazumeva našu slobodu. Sloboda ima i samo u sebi ima odgovornost, pa kao što Hristos kaže, neću vam ja suditi, nego reč koja kaže, ona će vam suditi. Drugim rečima, naravno da je Gospod kao svetlost i prosvetitelj onaj koji nama sudi, samim tim što kada izađemo pred njega, razotkrivaju se sve naše dela. Nema tajni nikakvih, neće biti tajni nikakve pred Gospodom. Tako da čovek ima pred sobom blagog roditelja, onoga koji prašta, ali istovremeno ima i odgovornost za sopstvena dela. Tako da to naglašavam sad, zato što Bog jeste ljubav, ali mi treba da odgovorimo tom istom ljubavlju i mi treba da uselimo Boga u sebe i na taj način postanemo bogoliki. Što smo slični Bogu, to smo naravno njemu i bliži. I samo to naše približavanje Bogu nas negde i čisti, očišćava. Jer čovek, to je, možemo uvijek da pravimo analogije sa sadašnjim svetom. Znači, kada živimo u nekoj mračnoj prostoriji, ne vidimo gde se šta nalazi. Krenemo negde, udarimo se. A kada upalimo svetlo, sve nam je jasno. Tako je i naš unutrašnji život. Kada otvorimo svoje u dušu, svoje biće za Boga, kada ga prizovemo, kada se zaista kajemo, kada se trudimo da ispunjavamo zapovesti Božije, onda nas Bog prosvetljuje i tim prosvećenjem prosvetljuje sav naš unutrašnji svet. Tako da čovek vidi sve one grehove koje je činio, vidi šta nije dobro, želi da to da ispravi, moli se Gospodu da mu Gospod da snage da ispravi grehove. Mi naravno svesni smo možda nekih ovih najgrubljih spoljnih grehova, tako da kažemo. Kaže čovek, ja sam, ne znam, pušač, ne mogu da ostavim cigarete, primjer. On naravno zna da to nije dobro, nema problem sa tim, ima problem sa voljom svojom i ukoliko zaista želi, on će kaže, Gospode, pomozi mi u mojoj nemoći, ja sam ne mogu da se izborim sa ovom strašću, a želim da se izborim. Sa drugim je problem kada čovek ne želi, nego samo deklarativno ispoveda svoje grehove, kaže, eto, ja sam se, svađam se sa bližnjim i tako dalje, trebalo bi to da promenim, ali u suštini ne pati u tom stanju, ne vidi to stanje kao problem, nego ostaje i dalje. I dalje se svađa, i dalje istrajava na svome, ulazi u sukobe i tako dalje. To je, znači, to prosvetljenje nije došlo zaista iznutra, da je on osetio potrebu da se promeni. A kada govorimo o grehu i želji za promenom, da li nekada možemo da budemo i mi kao pravoslavni hrišćani koji dolazimo na liturgiju i crkvu, da budemo veoma oštri prema
recimo ljudima koji prave ili čine neki greh, a da mi ne znamo zapravo pozadinu njihovog pokajanja, da to ne ide tako lako, da je to jedan proces? Pa ja mislim da ste vi ovako već u pitanju dosta i dali odgovor. Čovjek treba da dela na onome polju koje mu je dato. Evo, znači vi kao voditelj jedne emisije možete mnogo toga dobrog i korisnog da uradite na taj način. Čovjek koji radi bilo koji drugi posao, kao stolar, kao vozač, kao sveštenik, kao kad dođemo u hram, mi smo došli pre svega da se Bogu ispovedimo, da od Boga tražimo oproštaj, želimo da se sjedinimo sa Bogom, želimo da se sjedinimo i sa bližnjima, jer nema veće lepote, to znaju ljudi koji redovno dolaze na bogosluženja, te lepote zajedništva u crkvi, te zajedničke molitve. Neki ljudi se uklanjaju od toga, kažu ja ću sam da se molim u svom domu, jer ne znaju lepotu toga kako je to kada čovjek zavoli bogosluženje, kada mu ta lepota i bogosluženje i Božja blagodat kad siđe u dušu, i onda čovjek zaista nema potrebu da osuđuje bližnjeg. Naš odnos prema bližnjem koji greši treba da bude odnos osjećanja, ne osuđivanja. Znači, jednostavno, neke stvari vidimo da neko ko čini, da ne čini dobro. Nije sad stvar u tome da ćemo mi biti zaslepljeni. Prepoznamo mi, naravno, vidimo šta nije dobro. Ali treba čovek da postupi drugačije. Kao što kaže Sveti Vasilije Veliki, nije dobro samo želeti da učiniš dobro, nego ukoliko želiš da ispraviš bližnjeg, potrebno je i pogodno vreme kada ti možeš da mu kažeš to i način. Šta to znači? Mi često ne odaberemo način. Ako hoćemo nešto našem bližnjem koji strada, kroz sobstvene grehove strada, i mi želimo da mu pomognemo, mi vidimo da je on u gnevu. Kad je čovjek u gnevu, recimo, ne možemo ništa mu govoriti. Znate, kad se ljudi svađaju, pa sad, sad ću ja njemu da kažem. Ne, tad, ako mu kažeš, samo može da dođe još do veće svađe, ne da je Bože tuče i tako dalje. Nego treba sačekati. Sačekati vreme kad se on smiri, kad sam prepozna da to nije dobro, pa mu onda na blag način reći ukoliko je potreba za tim da mu se uopšte i kaže nešto. Tad se skrene pažnja i način, naravno, je veoma važan. To je način, ne može biti takav da ja sad tebe treba da prosvetim, ti imaš mene da slušaš, zato što sam ja od tebe pametniji, to neće da trpi niko. Ljudi hoće da osete da, kao što od Boga dobijamo tu slobodu, i od bližnjeg mi hoćemo da dobijemo tu slobodu. Neka si ti od mene i pametniji, iskusniji, stariji, ali ne možeš tako. Mora da se uvaži svačija ličnost, svačija sloboda. Tako da zbog toga, kažem, treba budemo oprezni uvek u pristupu prema bližnjima, jednostavno da budemo svesni toga da smo sami pred Gospodom, da sami imamo svoje slabosti, i kada bismo nekoga osudili zbog toga što čini to i to, onda kažem, pa čekaj, ajde da razmislim, da vidim da li sam ja, kakav sam ja u svojoj strasti. Sad, koja je moja strast? To ja znam, svako zna za svoje slabosti. Pa onda kažem, pa ovo ima slabost što mnogo govori, recimo, i mnogo voli da pametuje. Možda ti nemaš tu slabost, ali imaš neku drugu slabost, slabost prema... Hajde sad da navodim primjera, ima milion, naravno. Znači, njega ta strast ne dira. Čovjek ne osjeća problem sa te strane. Tako da, zbog toga je jako važno to sagledavanje, da smo svi grešni, da imamo potrebu za iskupljenjem, i onda čovjek kada dolazi kao grešnik u hram, kada dolazi kao onaj koji se kaje za svoje propuste, za svoj loš odnos prema Bogu, prema bližnjima, prema sopstvenom životu, njemu je važno da Gospod njemu primi njegovu molitvu, ne ovaj drugi šta ima kao svoj, kako bih rekao, kao problem. Ne vidimo mi njegov problem, nego vidimo svoj problem. Tako da, što čovjek više vidi sopstvene grehove, on manje gleda u tuđe i obrnuto. Što više gleda u tuđe, manje će gledati u svoje. A da li je mera greha ista za sve? Često puta znamo da i u toj osudi, ne razmišljajući da krenemo od sebe, osudimo nekoga, a da nismo ni svesni da je možda njegov greh koji on čini mnogo manji od mog, koji možda znam, koji sam imao drugačiju situaciju. Da li možemo da merimo greh?
Pa ne možemo i ne treba to da radimo. Znate kako sveštenik ima taj blagoslov da ljudi dolaze kod njega i ispovedaju svoje grehove i on može u jednom određenom momentu da da i neku vrstu duhovnog leka. Taj duhovni lek može biti pre svega pouka, može biti i neka određena mera da se čoveku kaže, pa dobro sad, ajde, pošto imaš problem sa time da hoćeš da ukradeš, ajde sad ti kredi malo, pa daruj ljudima novac. Daruj, pokloni ovome, ovo, pokloni onome. Da na taj način lečiš sopstvenu strast, da ne želiš stalno nešto da uzmeš za sebe, nego da želiš da se raduješ time što si drugome dao. Pa će možda ova tvoja slabost negde vremenom da iščezava, da postaje manja. Tako da to je vezano za, naravno, sveštenika koji će davati pouku. U principu ne možemo da merimo i ne treba da se time, naravno, bavimo, zato što svako stoji pred Bogom i svako će odgovarati pred Bogom za ono što čini. A isti greh koji čine dva čoveka, i to ne mora da bude identično. Jedna stvar je, pa i mi sami drugačije posmatramo. Drugačije ćemo posmatrati greh sveštenika koji se zavetovao da će da bude primer i uzor, a drugačije ćemo i jednog lekara. Od njega ne očekujemo tu vrstu uzdržanja od nekog greha, ajde tako da kažem. Znači, ne očekujemo, prvo, poziv i znanje duhovnih stvari je drugačije i samo mesto gde se nalazi drugačije. A postoji jedna druga stvar, to je, recimo, imamo često ljude koji su odrastali u nekim neskladnim uslovima. Čovek je odrastao bez oca i majke, odrastao u domu, recimo, ili odrastao kod rođaka koji mu nisu svoju ljubav poklanjali, ili sami roditelji možda nisu poklanjali ljubav deci, kinjili su ih, unižavali i tako dalje. I to dete, budući, naravno, da je poraslo, izašao je čovek, nosi neke ozlede iz tog vremena, dok je neko rastu u potpuno harmoničnim i normalnim uslovima. I ukoliko urade istu stvar, ne može isto da bude. Sad, naravno, da ne mogu nijako sveštenik, pogotovo okolina, najčešće znati sve te detalje. To samo Bog zna te detalje svakog čoveka i da li je on mogao da se trudi više manje. Sve je to negde ostavljeno, sakriveno našim očima. I zato je za čoveka dobro da se ne bavi ispravljanjem tuđih grešaka. Jer gde god da zakucamo, naići ćemo na sopstveno neznanje. I kad god smatramo da mi treba da budemo ti koji ispravljaju, kako to naš narod kaže, ispravlja krive drine. Znači, ispravljaš nešto što se možda ne može ispraviti, a nisi ni pozvan to da radiš. Možemo da napravimo veću štetu. A onda treba se opametimo. Ne da kažemo, ja sam dobro mislio, ali vidiš kako nisu mi dobro vratili. Ne, nego, ja sam ipak odgovoran, jer nije bilo moje da ja ispravljam nešto što i ne vidim u suštini kako je. Uvek ćemo naići na taj moment našeg nepoznavanja stvari. Često čitajući žitija svetih, ali i sveto pismo, imam utisak, na primjer, evo da navedem primjer psalmopevca Davida, koji u nekim momentima kaže, pa gde si, Gospode, zašto si me ostavio, ostao sam sam. Da li mi ljudi moramo da dođemo u tu životnu situaciju, da u nekom momentu se osetimo da smo sami, da li po našoj zasluzi, ili je to možda neki test? Čovek ne može da živi život bez iskušenja. To je jedan duhovni zakon, to nije zakon telesni. Mi vidimo da svaki čovjek koji se rodi, on će i umreti. I svaki život ljudski na ovoj zemaljskoj kugli je ispunjen nekom vrstom tuge i muke. I ne treba da se zavaravamo da je drugačije. Znači, bio to car najveće imperije svetske ili prosjak, apsolutno je nebitno. Svako na nekom svom nivou ima svoje probleme, svoje strahove, svoje grehove, svoje slabosti, i taj život kakav proživljava, često će i car da kaže, Bože, uzmi me, ne mogu više da izdržim ovo ovako. Sad, šta se sve može dešavati u njegovom životu, možemo, recimo, da zamišljamo, recimo, evo imamo primjer jednog cara, Ivana Groznog, koji je bio i veličan, ali i sa druge strane dosta i osporavan zbog nekih dela koje je činio. Pa vidimo da je sam bio u tim svojim
delima, nedelima, da je sam bio tužan, da je sam tragao i tako dalje. I imamo bezbroj, da kažem, takvih primjera u istoriji, da vidimo da sve to čoveku nije pomoglo. Nije mu pomoglo to njegovo bogatstvo i carstvo. Tako da svaki čovjek ima iskušenje u ovome životu, a iskušenje je Bog dao upravo zato da bismo shvatili da ovaj život nije mesto gde treba da bude naš fokus. Kakav god bio život, čak i da je najlepši, čak i da nema tih iskušenja, ukoliko se završava, a završava se, kakvog sve to smisla ima? Kako smisla ima bilo koja ideologija, recimo, ajde kažemo, neka usrećiteljska, levičarska, o jednakosti svih? Kakva je to jednakost kad sutra mene neće biti? Oni kažu, pa dobro, neće biti tebe, ali ćeš da ostaviš to od svojim pokolenjima. Pa da li, moje pokolenje takođe umiru. I njih neće biti, i njihove dece neće biti. Sva ta jednakost i sva ta zemaljska sreća o kojoj mi pričamo, svakome pojedinačno se završava. Ne postoji čovečanstvo kao apstrakcija, postoji konkretan čovek. To je ono što čini razliku. Tako da sve što se dešava u ovom životu čoveka upućuje na Boga. Upućuje ga na to da shvati da ovaj život nije sve što postoji, da smo, kako kaže i Sveto pismo i Sveti oci, da smo ovde putnici na zemlji, da smo prolaznici, ovde se niko ne zadržava večno, svi prolazimo ovaj životni put, i onda se često dešava čoveku koji čini, recimo, neku dobru stvar. Ajde da uzmemo taj primer. Mi hoćemo nešto dobro da uradimo, hoćemo da uradimo nešto dobro, recimo, za svoj narod, hoćemo da za svoje bližnje. Ne daje nam se. Ne daje nam se prostor za to, ne daje nam se mogućnost da to uradimo. Posle je kada prođe, recimo, nekih 10-15 godina, može se čoveku da nešto od toga ostvari što je planirao nekada da uradi, a onda sagleda i sebe i svoj život i kaže, pa kud bi me odvelo da sam ono što sam ja želeo, da sam to ostvario, ne bi dobro bilo. To se kaže naknadno znanje, naknadno iskustvo koje ne doprinosi mnogo sreći ukoliko čovek učini nešto loše pa posle shvati da je učinio loše. Ali čak i naše dobre namere, Gospod sprečava u nekom trenutku, one ne budu korisne. A nama opet sa druge strane bude korisno što se ne ispunjava ono što smo mi želeli, jer mi kroz to neispunjavanje, kroz iskušenje, mi sazrevamo. Sazreva tu čovek, osjeća muku, osjeća teskobu. Čovek koji osjeća vapaj, to jest imam potrebu za vapajom, za vapajem ka Gospodu, on zapravo dolazi do upravo onoga što Bog od njega traži. A Bog od nas traži da spoznamo da nismo pravednici, da nema ni jednog pravednika na zemlji. Mi kada kažemo pravedni je bio patrijarh Avram, pravedni je bio Noje, pravedni su Sveti Jovan Krstitelj. Jeste, oni su sveti ljudi, oni su pravedni sa našeg gledišta današnjeg, ali svaki čovek nije spasen od Gospoda zato što je prosto bio ispravan u svojim delima, nego zato što je vapio Gospodu osjećajući sobstvenu nemoć da ispuni Božje zapovesti. U tom smislu mi vidimo koliko smo nemoćni. Vidimo da je običnu najlakšu zapovest, makar nam to tako izgleda, mi ne možemo da ispunimo. I onda vapijemo Gospodu da smo svesni da smo mi prah i pepeo, da nas jedini On spasava. E kroz ta nebrojena iskušenja koja čovjek proživlja u ovom životu, čovek dolazi do toga da se ne nada u svoju silu, da se ne nada u svoju, recimo, vojsku, u svoju politiku, nego kad se sva sredstva iscrpe i kada čovek biva priteren za zid, onda zavapi Gospodu i Gospod ga izbavlja. Da li će ga izbaviti u ovome životu ili će to izbavljanje biti vezano za večnost i za večno postojanje njegovo, da ne ulazimo sad u te detalje, ali to je ono što je važno. Tako da bez iskušenja život neće nikome proći, a za razumnog čoveka iskušenje biva razlog da postane bolji, da se sagleda. Za nerazumnog ništa ne pomaže. Mislim, to je tako ko je usmeren ka zlu. Njemu iskušenje je samo nešto što mu smeta da ostvari svoj zli naum. Osim ako se naravno ne opameti kroz to. Kada činimo dobra dela, da li treba da budemo oprezni kome ih činimo, ili treba da ih činimo malte ne po svaku cenu? I da li u tom
radu dobrih dela, možemo da se mnogo razočaramo. Da li čovjek mora da bude oprezan i u tim stvarima? Pa da se vratimo upravo na ove reči Svetog Vasilija, znači dobro delo. Sad nisu reči u pitanju, sad je recimo dobro delo. Nije dovoljno samo želeti dobro, nego i vreme i način. Moguće da dobro delo ne biva dobro delo. Čovjek koji odlazi i uzima novac da ide na kocku i mi mu pomažemo u tome, da li činimo dobro delo ili narkomanu. Ako to znamo, naravno. Znači, reč je o tome. Ili ukoliko možemo da pretpostavimo i sve upućuje da je to tako, mi ćemo da kažemo stani, ajde malo da ispitam. Hoću ja da učinim tebi dobro, ali da vidim malo, sagledam malo bolje situaciju. Možda neću danas da ti učinim, ajde da ti učinim neki drugi dan. Da malo sagledam koji su sve problemi. Znači, čovek mora da ima rasuđivanje. Iako, kako se kaže, ne odbijamo pruženu ruku, to je u redu, naravno. Ali treba da imamo i rasuđivanje da li nekoga potpomažemo u njegovom zlu i da li smo mu učinili dobro, ukoliko možemo, naravno. A ukoliko, naravno, nemamo mogućnost da to damo, neko od nas tražio nešto, mi smo učinili to, nek mu je prosto, Bog neka mu pomogne i meni i njemu, mi smo učinili dobro. Tako da, za sve je potrebno i rasuđivanje. Dobra želja, ali i malo rasuđivanja da čovjek shvati šta je zaista dobro. Često možemo da čujemo ljude kada kažu, pa zašto se meni ovo desilo, zašto mene Bog kažnjava, šta sam ja Bogu zgrešio. I često se dešava da taj čovjek zaista u svojoj suštini, u suštini dobar. Gde tu nastaje potpuno neslaganje i nelagoda sta sama, gde čovjek ne može da shvati da je verovatno ovde privremeni stanovnik ili da sve nije kazna? Pa, problem je upravo u tome što nedostaje vera. Nedostaje vera i nedostaje jedno osjećanje Božijeg prisustva, da je Bog realno tu. I već sama ta stvar je negde, da kažem, naš greh. Ne greh, možda kao neka krivica, ali to je posledica našeg stanja u kome se mi nalazimo, palog stanja. Ali već se pokazujemo kao slabi, slabost naravno jeste greh, time što nam je slaba vera u Boga. Evo uzimamo primer pravednog Jova, koji je postradao, ničim se nije sagrešio pre, ničim se nije sagrešio u toku svog stradanja i na kraju ga Gospod proslavlja i duplo ga blagosilja za sve što je on, za sve što je on podneo. Razne druge primere imamo, recimo iz Svetog pisma, iz Žitija svetih. Pa, ajde uzmemo samo Hristov primer. On greha ne učini, vaskrsavao je ljude, isceljivao je i doživljava porugu, raspeće i življavanje pred presudu. Naravno, ne možemo reći lako je njemu, on je Bog. Ne, on je naravno svoju žrtvu prinao za sve nas, ali opet sa druge strane pokazao i nama kako treba da se odnosimo u određenim situacijama, kako bi čovjek na najbolji način trebalo da postupi. Tako da ukoliko znam da stradanje koje sada preživljavam donosi mnogo veću blagodat i blagoslov u Carstvu Božijem, ja to stradanje mogu da primim verom kao lek, a ne kao kazno. Jer opet da se vratim na to, Bog ne kažnjava. Kažnjamo mi sami sebe svojim zlom koji činimo, a ono što nam se dešava u ovome životu, što jeste naravno iskušenje, iskušavanje naše, iskušenje i iskustvo su reči iz istog korena. Znači, iskušan čovek i iskusan čovek. Znači, bez iskušenja nema iskustva. Imamo nekog mnogo talentovanog sportistu koji nema iskustvo i on gubi od onoga koji ima iskustvo. Sutra će onda stekne to iskustvo, pa neće da gubi. Nije dovoljan samo njegov sportski kvalitet. Tako i ovde, svaki onaj koji je iskušan, on postaje iskusan kroz to i svako iskušenje donosi svoj dobar plod čoveku. A upravo ovo treba izbjegavati, to da kaže čovek. Šta sam ja loše uradio da mi se tako desi? Prvo, postavka je loša. Mnogo toga ima lošeg što mi radimo, a ne vidimo.
čak i mi svi da posvjedočimo da je jedan čovjek dobar i sve je to u redu. On jeste dobar po našim merilima i zaista je pomogao i ovome i onome. Ali kroz to stradanje koje proživljava, njemu Gospod plete venac u carstvu. I Bog neće čovjeka samo da spase, da čovjek uđe u carstvo Božje, nego hoće da ga proslavi u velikom stepenu. Tako kažem. Evo, da uzmemo jedan primer. Često se govori o delu našeg blaženog počišćenog mitropolita Amfilohija. O toj njegove borbi i toj kruni na kraju kroz ovu pobedu litijsku u Crnoj Gori. Ona dolazi kao kruna svega onoga dobroga što je on činio u ovome životu i on prolazi kroz sva ta stradanja i na kraju i posljednje stradanje, naravno, koje se završava njegovom fizičkom smrću. Onoga trenutka kada je sve završio, da tako kažem, imamo jedan primjer čovjeka kome je Gospod ne samo da ga je proslavio, nego ga je proslavio mnogo više nego što je možda on sam to očekivao i želao. Uzeo sam njegov primjer, imamo i druge, patrijarh Pavle koji je Gospod proslavio sa onom izuzetnom sahranom koji je litijski bio prisutan narodu u ogromnom broju. Da licitiramo sad oko brojeva koliko je tu bilo ljudi, ali zaista je bio jedan vanredan događaj koji ne treba da zaboravljamo, treba da se posjećamo tog događaja. I onda vidimo da jednog takvog čovjeka koji je goreo i evanđeljem, živo je evanđeljem, koji ima mnogo iskušenja u svome životu, samo iskušenje mu je recimo narod koji je vodio u vreme najtežeg stradanja 90. godina, Bog proslavlja na jedan način. Tako da Bog hoće čovjeka da proslavi. Nije dovoljno samo da ga spasi, nego hoće da mu da još i posebne vence. E tako treba posmatrati pravednika u iskušenju koji završava svoj život često i možda i mučeničkom smrću, kao mnogi naši preci u istoriji, sveti Đakon Avakum, iguman Pajsije, pa zatim, ako uzmemo i kneza Lazara i kosovske mučenike Miloša Obilića, oni su proslavljeni smrću koju su doživjeli. Njihova smrt zapravo je životodavna za narod koji ih nasleđuje. Jer da nije bilo takve smrti takvih junaka, da li bi bilo dostojno da ostane njihovo potomstvo? Ovako je njihovo potomstvo prošlo kroz sve to i dalje postoji kao jedan narod koji se i dalje pita. I tekako se pita, bez obzira koliko je malobrojan u nekom smislu, ali sve je to proslava tih pravednika, na neki način. Kad kažemo da smo mi deca Svetog Save, mi smo deca Svetog Save, ali onda, to je naravno velika i odgovornost, biti deca Svetog Save, moramo da se trudimo da činimo dela Svetog Save, ali opet je to pokazatelj kakav je blagoslov na jednom takvom Božjem ugodniku bio, da ga je Gospod proslavio na taj način. A život je njegov kao i život svih, da kažem, trudbenika je bio stradalnički život. Tako da imamo, njega imamo one koje zapamtimo kao mučenike, zaista koji su potvrđeni stradalnici kroz svoje mučeništvo, ali u mučeništvu upravo jeste njihov venac. To je način kako treba posmatramo i mučenike u Jasenovcu. Za nas Jasenovac nije prosto tragedija. Možda u nekom nacionalnom, političkom smislu na to može da bude, ali je ona u duhovnom smislu za nas poziv za jedan preobražaj. To je radosno setiti se jasenovačkih mučenika zato što su oni sveti Božji ugodnici koji su molitvenici i za nas. I to što su ta njihova žrtva, sigurno će Gospod da blagoslovi narod koji pamti i seća se njih, ali mi ne treba da to zaista doživljamo prosto kao zemaljsku tragediju. Iako to jeste zemaljska tragedija, ali nebeski je to žetva bila za carstvo Božije. Koliko nevine dece, žena, ljudi, da kažem, prostih pravoslavnih ljudi, možda ne sa nekim, ni sa znanjem, nekim velikim, ali zaista to je velika, velika žrtva koja izlazi pred Božji presto. Tako je sve to vezano za taj kontekst iskušenja. Zato čovjek ne treba da kaže to, eto, zašto ja stradam sve? Pa eto, pogledaj ko je sve stradao, kako je sve stradao. Ali Gospod ga nije zaboravio, oni su proslavljeni.
Koliko je teško biti svešteno lice danas, koliko je teško biti patrijarh, episkop, monah, koliko je sa druge strane lepo, da li vi posle neke ispovesti, da li posle neke nepravde koju vidite ili na ispovesti ili u nekoj priči, da li vama bude teško, da li se vežete emotivno za te ljude, kada imate neku sahranu pa vidite parohijana s kojim ste bili, kako to izgleda da uprostimo našim gledalcima? Ja mogu samo iz iskustva pričam za svešteničku službu, za ovo. Episkopsku, a patrijaršku ne mogu, nemam to, naravno, to nije moje iskustvo. Nije težina merilo kojim treba da se meri nešto. Težina postoji, ona je zalog za vence u Carstvu Božjem. Jer ne može da ne bude teško čoveku bilo koji posao da radi iskreno, pošteno i tako dalje. Ali lepota onoga što ostvarujemo kroz naš rad, kroz naše služenje Bogu, pre svega ajde da kažemo kao svešteničku službu, jer sveštenička služba je nešto što se ne može nikada nazivati poslom. Ono što sveštenik čini neizmerivo je merilima ovoga sveta. Čak jedan je oficir kod nas skoro govorio, vojnička, lekarska i sveštenička služba su neizmerive, ne mogu se novce meriti koliko treba da bude plata jednog vojnika. Ako on treba da ide da da svoj život, tu nema više priča o plati. Jednog lekara koji treba da spase život, pa i tu nema reči o plati, što je malo, što je veliko. Hoću da kažem, kako god da taj čovek je plaćen u svom poslu, to što on radi, to što on učinio, nije izmerivo materijalnim kategorijama kao što je novac. Tako i sveštenička služba čoveka koji preporađa nekoga, vraća ga na put pokajanja, izgubljenog čoveka vraća na put i privodi ga Carstvu Božijem. Kada znamo to i kada osjećamo kao vernici, naravno ovo ima smisla za nas vernike kada pričamo o tome, ali mi smo to iskusili, mi imamo iskustvo, samo što ga ne možemo preneti jer se znanje može prenositi, a iskustvo se mora samostalno steći. To su profesije pod znacima navoda, službe, koji su neizmerive na taj način. I ne treba ih, zato je to pogrešno uopšte meriti to tako. Težina, naravno da uvek postoji, ali težina je sastavni deo bilo kog, da kažem, odgovornog, dobrog dela, da ga tako nazovem. Ne može dobro delo biti bez težine. Ali lepota onoga što ćemo učiniti nosi čoveka da svaka težina prestaje da bude težina. Zato ja kažem, težina nije merilo kojim ćemo da nešto merimo. Ljubav prema nečemu, prema pozivu ovde u konkretno, prema bližnjem, prema onome što ćemo da učinimo, prema Gospodu, ona lepota koju sveštenik može da oseti služići svetu liturgiju, pričešćujući narod koji dolazi, znajući šta to znači, ona ne može da se meri sa količinom znoja što je on služio na 40 stepeni, recimo, i sav je mokar, recimo, ili se smrzao na nekom ledenom vremenu. To su, naravno, problemi, iskušenja ovoga našeg života materijalnog, ali lepota onoga što dajemo, lepota službe, ona nosi sve to, opravdava sve to. Kada kažemo ljubi Gospoda Boga svim srcem svojim, svom dušom svojom, svim umom svojim i ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe, primetio sam i na mrežama i ovako u komentarima sa ljudima, često kažu pa ljubi bližnjeg svoga kao sebe samog, pa komentarišu ljudi, kažu pa ja ne ljubim sebe dovoljno samog, pa onda tu nastaje neki egoizam, ugađanje. Šta je zapravo značila ta reč ljubi Gospoda Boga svim srcem svojim, ali ljubi bližnjeg svoga kao samoga sebe? To su dve zapovesti koje stoje jedna uz drugu i neodvojive su jedna od druge. Bez ljubavi prema Bogu ne možemo imati istinsku i pravu ljubav prema bližnjem, ne možemo imati ni prema samom sebi, kako kažu ti ljudi, zato što ta ljubav prema sebi, ukoliko nas vodi u propast, ona je egoistična u smislu toga da mi služimo sebi i sopstvenim željama u određenom trenutku, ali smo dugoročno neprijatelji sebi samima, jer sebe uvodimo u pogibao, znači sebe same ne volimo dovoljno, a i ne možemo da se volimo kada nismo obasjeni tim suncem pravde, nismo prihvatili Boga koji zaista može da nas izvuči toga da shvatimo da šta je naš smisao i cilj.
Ljubiti bližnjega svoga kao samoga sebe u suštini je, iako je to teško u našem podvigu našeg istorijskog postojanja, tako da kažem, života našeg, opet je to za hrišćanina, za čoveka koji se približio Bogu. To je jedna stvar koja se podrazumeva. Nema bez ljubavi prema Bogu i bez ljubavi prema izvoru života, nema mogućnosti za pravu ljubav prema bližnjem. Zašto je to tako? Mi volimo Boga i Bog nama daje svjedočanstvo toga da smo neprolazni, da smo večni. Kroz taj osjećaj slobode koji Bog čoveku daje, čoveku se otvaraju jedni horizonti. I on počinje svakog bližnjeg da doživljava kao svog sabrata koji će večno sa njim biti u carstvu Božjem. I to ne samo ukoliko je čovek svetog života, da on tad neće samo doživljavati samo svog rođaka, prijatelja, sunarodnika, pa čak ni pripadnika pravoslavne vere, nego će svakog čoveka doživljavati kao svog potencijalnog brata, mi ga zaista tako i vidimo, kao brata koji će sa nama biti zajedno pred licem Božjim i koji će se zajedno radovati u toj nebeskoj radosti pred Gospodom sa nama. I onda je to objašnjenje zašto sve te ideologije koje propovedaju neki raj na zemlji, raj bez Boga, završavaju u krvoproliću. Jer bez Boga, bez večnosti, bez osjećaja to da smo mi sad pred Bogom, čovek se zatvara u ovaj materijalni svet gde je on smrtan, doživljava se kao životinja, a ovo zvuči ovako malo težak izraz, ali zaista to jeste tako, vraća se ka postojanju samo unutar ovoga života i onda je drugi pretnja. Drugi je taj koji mi ograničava. Što više drugome, to manje meni. Onda smo tu u problemu. Tako da osnovna zapovest čoveka o ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe, sa jedne strane otvara put ka Bogu, kako kaže sveti apostol Jakov u svojoj poslanici, ko ne ljubi brata svoga koga vidi, kako može ljubiti Boga koga ne vidi. Drugim rečima, kroz ljubav prema bližnjem, mi pokazujemo ljubav prema Bogu koju mi ispovedamo. Ako mi ispovedamo da ljubimo Boga, a u zavadi smo sa bližnjim, onda tu postoji neki problem, neka greška je očigledno u pitanju, a greška je u tome što smo mi umislili da je naša ljubav prema Bogu, da je ona zaista postojeća. Jer ako ne možemo da oprostimo bližnjem, onda to znači da mi Boga ne vidimo kao onoga koji nas voli, koji nas oslobađa, koji nas preporađa. Ili inače bismo želeli da i tog bližnjeg izljubimo i da ga zajedno sa sobom uzmemo i uvedemo ga u raj. Tako da su s jedne strane ljubav prema bližnjem uslovljava ljubav prema Bogu, a s druge strane ljubav prema Bogu čini da naši odnosi sa bližnjima budu ti odnosi bazirani na toj večnoj liniji, ne na ovoj zemaljskoj. Na večnoj liniji ne da niko nikome ne smeta, nego je svako nama potreban. Ti više nisi biće koje mene ograničava, ti si moj raj, ti nisi moj pakao. Ti si onaj koji će se sa mnom radovati u naručju Oca našeg nebeskog, ti i ja i svi drugi. Tako da čovečanstvo ima tu težnju. Ako recimo setimo se, pardon, 60. godina i hipi pokreta, mi vidimo u ljudima težnju, do duše ona je pogrešno usmerena, kroz opijate i kroz sve to, ali su oni imali neku propovedanu težnju tog bratstva, ljubavi koje treba da se ostvari. Naravno, ta njihova energija je kratkog daha, jer nije zasnovana na ljubavi prema Bogu, nije, ona je, kako bih rekao, hoće da iskoristi prečice da se dođe do Boga, hoće da se sa substancom ili sa nekim drugim načinom pređe preko iskušenja, da se ona zaborave, a bez iskušenja ne možemo ni proći kroz ovaj život, i naravno da će oni proći još gore iskušenja nego što bi ih prolazili da nisu živjeli na taj način, ali se vidi da postoji potencijal u ljudima i želja ta da ostvare bratstvo sa drugima. Čak i u toj nekoj komunističkoj priči, pre nego što je komunizam stupio, kako bi rekao, kao vladajuća ideologija, bilo je to osjećanje nekog
bratstva. Međutim, to osjećanje bratstva sa jednakim je bilo usmereno na mržnju prema klasnom neprijatelju, što je naravno nedopustivo u osjećanju ljubavi prema bližnjem. Ali kada je nastupila ideologija, ona je pokazala svoje pravo lice, pokazala da nema raja na zemlji, da nema ljubavi među bližnjima ukoliko nema ljubavi prema Bogu. I vidimo ko hoće, on može tačno da posmatra tu genezu, recimo samo od bolševičke revolucije, pa šta se kod nas dešavalo, i videće kako to propovedano bratstvo i jednakost su doveli zapravo do nečega što je bilo mnogo gore nego ono što je bilo, oni odnosi koji su vladali prethodno, znači pre komunističkih revolucija. Tako da mislim da tu negde možda treba da tražimo taj odgovor da ljubav prema bližnjem i ljubav prema Bogu se ne samo da se prožimaju, već uslovljavaju jedna drugu. Šta je čovjek sa stavom? Da li je čovjek sa stavom nekada na ivici jednog gordog čoveka, opasnog čoveka, ili čovjek sa stavom može da bude svestan toga da nekada greši, nekada ne greši, da taj stav nekada mora da menja na ovaj ili na onaj način? Koliko je opasno biti čovjek sa stavom? Pa to je teško pitanje ovako, kada uzmemo, zato što čovjek ima veliku moć samoubeđenja da je u pravu. Čovjek sa stavom, verujući čovjek jeste čovjek sa stavom, i to sa nepokolebivim stavom, ali taj naš stav ne opterećuje drugog. To je suština toga. Gde vidimo razliku? Recimo između jednog, pa da kažem, sektaškog stava o mojoj izabranosti, o mojoj prednosti u odnosu na druge, i jednog zdravog verskog stava, da kažemo, ja sam hrišćanin, ja verujem u Boga, moju veru niko ne može da uzme, ne može ni jedan sistem, ne može nikakav društveni pokret da mi oduzme, ne može neka proklamovana epidemija koja zatvara ljude i slične stvari, sve što smo proživjeli, ne može da odredi moj stav slobodni prema Bogu i prema bližnjem. Ja ću, sam rođen kao hrišćanin, ja ću živjeti kao hrišćanin i umreću kao hrišćanin. To je zdrav stav. Kada čovek u svom stavu isključuje druge, onda se tu vidi da postoji određeni problem. Kada je moj stav, moj ekskluzivitet, da sam ja u pravu. A što je čovek uopšte bitno da je u pravu? I što znači biti u pravu? To nije naša težnja, naše je bitno da budemo jedno u ljubavi, pre svega. Biti u pravu kao stav je vrlo težak stav. Teško ostvariv stav. Pogotovo ako to što sam ja u pravu isključuje to što si ti u pravu. Šta se onda dešava ako smo ti i ja potpuno jedan drugoga isključujemo? Znači da tu nešto nije u redu sa tim stavom. To je kada je taj stav nametnuti autosugestijom. Čovek ide onuda kuda mu godi, a to je da vidi sebe kao božanstvo, sebe kao neprikosnovenog autoriteta koga sad treba svi da poštuju i da slušaju. Naravno da čovjek koji je na određenoj poziciji, da li je to patrijarh, episkop, sveštenik, da li je to kralj, predsednik države, da njegovi stavovi se održavaju na druge i da trebaju da se ispoštuju. Naravno, postoje razne situacije u kojima možda ti to neće biti ni korisno ni dobro, ali logično je da neko donosi neke stavove koji, da li je to, hajde da ne ulazimo toliko duboko, direktor firme, može da bude sa stavom kuda će firma da ide i kako. Ali ukoliko on sebe postavi kao vrhovni autoritet, koji ne može da pogreši, on će naravno kad tad da sklizne i da ta njegova firma ili će da loše završi ukoliko nema otvorenost ka Bogu, da bude svestan da bez obzira što ima određeni stav, može biti da i greši. Kao što možemo i ako smo hrišćani, ako kažemo ja sam hrišćanin, ostaću hrišćanin do kraja života, ne menjam taj stav, ja tu ne grešim, ali to ne znači da ja neću da grešim po pitanju vaspitanja dece ili po pitanju odnosa na nekom poslu koji mi je dat. Ne može moj stav biti nepogrešiv u smislu stolarskog zanata, ja ga ne poznajem. Ja moram da kažem
pusti stručnjaka da radi to, da se bavi time. Ja ne mogu da zauzimam stav. Ja ako zauzimam stav, to je, mislim, krajnji stav, to je besmisleno. Tako da, kažem, to je dosta široko pitanje ako ga tako posmatramo. Taj naš verski stav, da ga tako kažem, ali to nije stvar stava, to je stvar više stanja. Stanja toga da čovek osjeća da stoji pred Bogom. Kao što mi osjećamo i znamo da je naša vera pravoslavna, naše predanje je istinito predanje. To je predanje crkve koje je krvlju zaliveno i koje je provereno, iskušano, iskusno predanje. To je ono što mi imamo, što prenosimo jedni drugi, gde možemo svi da se osvedočimo da je to zaista tako. Ali to nije predmet koji će se bilo kome nametati. U tome je negde razlika. Ne znam koliko sam ja sad tu... Apsolutno, objasnili ste odlično. Koliko mi danas možemo da se poistovetimo sa Hristom, mi moderni hrišćani, da kažemo ovog nekog vremena koje je već u prethodnih 10 godina, pa onih 10 se dosta razlikuje. Koliko mi možemo uopšte da shvatimo njegovu ličnost koja je bila na zemlji, koji nam je ostavio toliko toga, toliko čuda, toliko isceljenja, toliko lepih reči. Evo jedno čudo u Kani Galilejskoj. I kako mi možemo danas da shvatimo poimanje Hrista? Da li nekada potpuno zaboravljamo kako to treba da izgleda? Ja mislim da isto kao što su to doživljavali ljudi kroz sva vremena. Nismo mi ni hendikepirani, niti smo privilegovani. Svako vreme i pokolenje imalo svoje određene, kako bih rekao, i dobre strane i loše strane. Svakome je nešto dato, pa i nama je dato nešto, zašto ćemo mi i dati odgovor. Neke privilegije imamo u odnosu na generaciju koja je bila pre nas, ali imamo i neke manjkavosti. Možemo da kažem da je privilegija bila da ljudi vide Hrista kako čini čuda. Tako kažemo, pa da smo mi bili u njihovo vreme, mi bismo bili hrišćani odmah. A pitanje je to. Da li je to zaista tako? Tu je bilo mnogo, mnogo iskušenja, mnogo loših tumačenja, mnogo odnosa koji su kvarili to, gde su neki fariseji, neke političke ličnosti bile protiv Hrista, koji su nagovarale narod protiv njega. Tu su razni duhovi, razna iskušenja se javljala kod svih tih ljudi. Onda poimati čoveka koga vidimo kao sina Božje, kao besmrtnog Boga, a znamo da je on iz Nazareta došao, da ga je rodila djeva Marija, ne znamo da je ona djeva, znamo da ga je žena rodila, ali vidimo da sve čini ta čuda. Naravno, oni koji su čista srca bili, oni su ga prihvatali, oni su išli za njim. To je negde i treba tražiti i današnje vreme. Mnogi će se deklarativno nazivati hrišćanima. Mnogi ćemo, ajde da ne govorimo, da kažem, uvek bolje govoriti u prvom licu množine, uključivati i sebe u to. Ali da li je srce pripremljeno za Boga, da li srce prihvata Boga ili ga samo prihvatamo prosto ideološki, kao ideološku priču, onda ništa nismo posebno uradili. Mi smo ostali isti, mi smo na istoj razdaljeni od Boga ostali kao i pre nego. Čak imamo i jednu osudu, jer smo svetinju upotrebili za podizanje sopstvenog ugleda. Baratali smo sa tom svetinjom, nismo je prepoznali. Pa to će biti još veća osuda za te ljude koji prime ideološki hrišćanstvo, nemaju potrebu da se menjaju, nemaju potrebu da budu bolji ljudi, nemaju potrebu da se u njihovom životu ovaploti večna reč Božja, slovo Božje, Hristos. Šta znači čovek je hrišćanin, verujući, pa sad tri braka, četiri braka, čekaj, u čemu je stvar, pa zar ti nisi čuo čoveče da je u braku postoje određene iskušenje, da treba nekoga da voliš do kraja života. Kako sa to? Je li uvek drugi kriv? Ajde, to jednom bilo, ali je bilo 3-4 puta, recimo. Dajem, recimo, takav primer ili nešto drugo. Kako ti čoveče koji si hrišćanin, stalno si nekome dužan i stalno nekoga nešto tražiš? Kako nisi u stanju da stvoriš nešto svojim rukama i da nekome pomogneš? Kako je to sad, kak je tvoja vera?
To se zaista čovjek pita da li onda ona samo služi kao paravan za nešto, ostvarivanje nečega. Tako da, naše vrijeme kao i svako vrijeme ima svoje prednosti, svoje mane. Svi smo mi u stanju da primimo Hrista, jer je, kako bi rekli naši crkveni učitelji, duša čovjekova je hrišćanka, to je Tertulijan rekao, ali to je naravno i usvojeno kroz predanje, da je Hristos je srodan svakom čovjeku, jer je svaki čovjek saznan po obrazu Božjem. A on koji je primio ljudsko telo, ljudsku prirodu, on je uobličio, kako bi rekao, svakoga čoveka kakav treba da bude. I ono što negde nalazimo u svetotačkim tekstovima, da će svaki čovek, kad bude izašao pred Gospoda, videti pre svega sebe onakvog kakvog ga je Gospod zamislio, kako ga je stvorio, u toj lepoti. A videti naravno i stanje u kom se ona nalazi. I naravno ćemo biti potpuno svesni da smo mi odgovorni za to što smo takvi, a ne onakvi svetli i lepi kakve nas je Gospod zamislio. Tako da, s obzirom da je to tako, da cela istorija roda ljudskog se računa do Hrista i od Hrista, čime pokazujemo da je rođenje Hristovo i njegova pojava ovde u svetu centralni događaj ljudske istorije, što zaista i jeste, time pokazujemo da ne možemo zaobići njegovu ličnost. On se uvek pojavlja, on je uvek predmet spora, znak preporečni. On je uvek taj o kome se govori. Kada je car Julijan otpadnik, on je živio negde sredinom 4. veka, on je bio kršten, ali kasnije odbacio hrišćanstvo i počeo da progoni hrišćane. Kada je poginuo na bojnom polju, rekao je: Galilejče, ipak si pobedio. Šta se to znači? On ga čak ne ispoveda kao Boga, on ga ispoveda po njegovom poreklu zemaljske otadžbine. Ali time opet ispoveda jednu drugu stvar, nesvesno, da je sve svoje životne sile upotrebio na rat protiv njega. Ako je on obična ljudska ličnost, Hristos, koja je živjela pre 300 godina, zašto bi se on uopšte borio protiv njega? Koja je to težnja, koja je to tendencija? Mi to i danas vidimo isto. Kako može neko da kaže da je pravoslavlje najveći problem u ostvarivanju ovog svjetskog poretka? To je mnogo duboka jedna misao, naravno u pogledu onoga što znači pravoslavlje, u kome je Hristos ovaplaćen, u kome je Hristos i ja. Naravno da je pretnja za one koji žele da život vide kroz sivilo porobljenih ljudi koji slušaju komandu kao što kompjuter reaguje na naš udarac prstom po enteru. A čovjek nije to, čovjek je slobodan. Čovjek je slobodan po liku Božjem sazdan. I to je ono što silama tame, silama zla najviše smeta, ta ljudska sloboda, ta njegova bogoizabranost. I oni se protiv toga bore. I mi smo sada, recimo, u tom takvom svetu. Naravno da je Hristos nama blizak. Naravno da mi možemo da ga prihvatimo. Samo treba, naravno, čovjek da se potrudi, da ne ide na trule životne kompromise u kojima gubi svoju ličnost, svoje postojanje zarad nečeg sitnog što dobija. Na kraju se uvek ispostavi, svaki izdajnik je izdao za 30 srebrenika. Neka su to 30 milijardi dolara. Ali to su 30 srebrenika. To nestaje, to je prah. 30 milijardi su jednaki prah kao i 3 dolara. Zato što ono delo koje je bogostupništva, ono je takvo da je ono prazno, ono je pusto. I taj čovjek ostaje pust, gubi svoju besmrtnu dušu zarad 30 srebrenika. Tako da uvek to iskušenje, 30 srebrenika stoji pred čovekom. Tih 30 srebrenika ne mora da bude samo materijalna stvar u smislu novca. Ono može da bude neki loši kompromis zbog naše sujete. Mi smo zarad naše sujete da mi budemo na vrhu negde, a neko da bude ispod nas. Žrtvovali smo neke moralne vrednosti. To je odbacivanje Hrista. Kada ja učinim neko zlo da bi ostvario sobstvenu strast, sobstvenu umišljenost. I to je odricanje od Boga. Ne mora ono biti samo direktno izgovoreno.
Da li je dobro kada upravo se to desi, kada uradimo neko loše delo, da li je dobro da čovek onda i da li postoji mogućnost da on osjeća da je pogrešio, da se bori sa tim? Da li je to već neki signal da je anđeo čuvar tu, da smo mi opet se vratili na neki pravi put, na neki bar moment, ili je potrebno mnogo više truda, ili su to samo naznake i obmane? Čoveku je data savest kao čuvar njegove unutrašnjosti. E, tu savest mi možemo da uspavamo, a možemo i da je razgorimo. Kada čovjek čini zlo, kada se odlučuje na zlo, pogotovo kada to prvi put čini, onda je savest dosta jaka i ona se ispoljava u tome. I naravno, ono što mi kažemo, anđeo čuvar je tu prisutan. Ali osnovno je to da čovjek osjeća u svojoj duši da ima moralni zakon. Nije čovjek tabula rasa, nije stvoren, kako bi ovi engleski empiristi rekli, da je stvoren kao tabula rasa, to jest neispisana tablica, tako da sve stiče nekim životnim iskustvom. To nije tako. Čovjek da, mnogo toga stičemo životnim iskustvom. Ali već u samo stvaranju Bog je dao potencijale čovekove. Znači, dao je u srcu prepoznavanje dobra i zla koje ostaje kroz ceo njegov život. Nije to neka najgori zločinac. Ostaće to prepoznavanje dobra i zla. Zašto je on pogazio savest u sebi? To su sad druga pitanja. Njemu je naravno lakše savest uvek peče, kako se kaže. Griža savesti. To nije pokajanje, to da napravimo tu razliku. Pokajanje je odustajanje od zla i zaokret. Znači, ako idemo od Boga, kao idemo u ponore, sad smo se okrenuli, idemo ka Bogu i kažemo, Gospode, pomozi meni grešnome. Kako kaže onaj razbojnik na krstu. Gospode, primi me u carstvo tvome. Znači, nije to samo reč izgovorena, to je celokupni vapa i njegov koji spoznaje da je zla činio i da je zbog zla i završio na krstu, da mu je ceo život uzaludno prošao, ali Gospode, u posljednjem trenutku ti kažem, pomozi mi, primi me u carstvo svoje. Kažem mu, Gospod, još danas bit ćeš sa mnom u raju. Što znači da taj njegov preobražaj koji je, nama deluje da je to jedan trenutak, međutim to je bolan preobražaj koji ko zna koliko je trajao u tom čoveku i ko zna kakve je siline bio, on se pokajao i vratio se. I svaki zločinac može da se pokaje i da se vrati na put ka Bogu. A griža savesti je kada čovek ne želi da prizna sebi svoje zlo, ostaje u njemu, ali ono ga i dalje peče. Ili kada pokajanje nije zaživelo, ja sam svestan lošeg tog što činim, ali nastavljam da ga činim i dalje. Neću da se vraćam nazad. I gazim tu savest, a ona me grize. To je, nekoga grize manje, jer je taj zločinac totalno sebe uspavao. Uspavao svoju savest. A nekoga, malo savestnijeg čoveka, ipak to opterećuje. Ima jedna priča iz bliske nama istorije, opomenuli smo Jasenovac, pominjemo opet to, vezano za svetog Vukašina iz Klepaca, koji je mučenik, koga mi slavimo kao svetog čoveka. Zapis u njegovom životu ostaje od lekara koji je bio u Jasenovcu, doktor Nedo Zec, koji je bio Srbin, ali koji je tu bio zadužen kao iskusni lekar da leči pre svega ustaše za ove zarobljenike, to jest za logoraše, nije bio ni potreban i sa njihove tačke gledešte. I Vukašin Sklepaca je čovek koji je mirno gledao egzekuciju i pritom je tiho pevao sa svetim u pokoj, sa svetim u pokoj, naša crkvena pesma koja se peva kada ljudi odlaze, kada je sahrana. I ustaša koji je vidio tu njegovu spokojnost, krenuo je tu da ga maltretira i krenuo je da mu seče oči, da mu vadi oči, seče uši i tako dalje. A ovaj mu je rekao, da ne prepričam sad ceo dijalog, rekao, samo ti dijete radi svoj posao. I ustaša posle toga je potpuno poremeti. On je otišao kod doktora Zeca i čak i njegova reč da mu više ne pomaže ni molitve kod fratra, ni klanje, ni, ne znam, ni alkohol, ništa, ne može uopšte tog nemira da se izbavi. Ne znamo dalje priču šta je bilo sa tim ustašom, ali to dotle što znamo, to je pokazatelj nepokajanja, to nije pokajanje. To je samo pokazatelj toga da je suočen sa svetošću, sa carstvom Božjim, on koji je činio zlo, sve je činio da bi
potirao to carstvo Božje, da bi ubio Boga u čoveku, kako se to kaže, i to je pravilan izraz, samo što je to besciljni pokušaj, on poremetio je sebe samoga, poremetio svoj um u tom trenutku, jer nije mogao da prihvati to da se tako otkrilo carstvo Božje njemu, koji on ga neće, on ga ne prihvata. I tu nema pokajanja, da je tu bilo pokajanje, to bi on bi verovatno završio kao i logaraši, kao mučenik. Ali tu ne vidimo pokajanje u tom činu. Tako da griža savesti je strašna na neki način. Ona privodi pokajanju, ona je data kao lek da bi čovek kroz tu grižu savesti se okrenuo ka Bogu i da jednostavno ustane protiv svojih zlih dela, da se okrene protiv njih, da zavapi Gospodu i da kaže: Gospode, izbavi me. Ali Bog ničim ne narušava slobodu čovekovu, tako da čovek može i dalje da čini zlo, ali griža savesti ostaje kao lek, ostaje kao opomena, ostaje kao potencijal, kao mogućnost čovekovog izbavljenja. Pomenuli ste malo pre svetski poredak i novi svetski poredak. Hteo sam da vam ispričam nešto što se desilo pre ove emisije, da će vam biti zanimljivo. Pojavila se na mrežama jedna aplikacija koju ti možeš da postaviš pitanje i da ti ona odgovori. To je neki pametni robot i ja često volim da ga testiram pre emisije, da mu napišem nešto: evo, danas će mi biti gost neki analitičar, možeš li da mi kažeš nešto više o njemu? On nekad pogodi, nekad ne, ali prosto sam želeo da procenim koliko je pametan. Ja sam mu napisao: sutra mi u emisiju dolazi jedan sveštenik, šta da ga pitam? Pa on mi je napisao: a koji sveštenik, koje vere? Ja sam mu napisao: pravoslavne. Prvo pitanje koje izletelo je niz posle pitanja koji su i bila manje više okej, ali prvo pitanje koje izletelo je bilo: zašto pravoslavlje ograničava slobode? Da. To je, kako bih rekao, s obzirom da je to kompjuter, on skuplja ono što se najviše u njega unosi na osnovu toga, kao inteligentan, kao skup svih znanja, on izvlači nešto što bi nama izgledalo da je inteligencija, naravno, nema veze sa inteligencijom nikakvom, nego je jednostavno on na osnovu onoga što mu je zadato. To samo govori da oni koji su pravili takav program, da su neprekidno ubacivali te teze, da pravoslavlje ograničava slobodu, ograničava LGBT slobodu, ograničava prava žena, ograničava... I sad, ako je to mainstream koji se neprekidno ubacuje preko računara, preko svih tih mreža, preko interneta, onda je to logično da on automatski ima takvu, kako bih rekao, takvu potencijal da postavi tako nešto. Mislim, dobro, sad ja ovo ne moram da, bolje može neko od programera da objasni mnogo bolje i lepše nego ja. Ali suština je da je reč o nečemu što je tu montirano. Jer to nisu pitanja koje će čovek prirodno da postavi. Da li će jedan budista koji ne zna ništa o pravoslavlju postaviti takvo pitanje? Neće. On ne zna to. On će kaže: reci mi u šta veruš, koji su, kako bi rekao, osobine tvoje religije, kako to izgleda i tako dalje. Tako će da kaže neki aboridžin koji možda ne zna ništa o tome. Tako će da kaže svaki čovek koji nema nikakvo iskustvo ili ima iskustvo hrišćanstva, pa kaže: pa dobro, ja znam ko su katolici, ko su protestanti, pravoslavni, to zaista ne znam, molim te objasni. Tako da to pokazate nečega što možda malo i užasava čoveka, zato što pokazuje da to što se izbacuje kao veštačka inteligencija nije neuslovljeno onim što određeni ljudi koji to kontrolišu želi da taj pokaže. To je jedno, kajde da kažem ovako, ja sam to primetio, da određeni, evo, na našem telefonu, ovom običnom, kako ga zovu, pametni telefon, ukucamo, recimo, pojam, evo, barikade, primjer, sad, to je aktualna tema sad, izađu prvo vesti svih listova koje ja nikad ne bih pretraživao. Ne zanima me njihova vest. To ne može bude spontano. Jer ako taj, kako bih rekao, program pamti ono što ja pretražujem, on će da me prebaci tamo gde ja stalno tragam, a ne na ono što ja ne želim da čujem kao informaciju. Recimo, stiže mi CNN-ova vest, neće mi stići... ili recimo, primer dajem. Očigledno da postoje načini, sad to, ako vam dođe neko od
stručnjaka za te stvari, on to može da objasni. Ali ne treba da budemo uopšte naivni. Ne treba da se uopšte povodimo za time da na taj način možemo dobijati informacije. Informacije čovjek dobija na jedan normalan način pretragom, normalnom pretragom, ne mislim na internet pretragu, mada i to predstavlja to isto, ali traganjem za nečim mi ćemo dolaziti do određenih informacija. Onda kad budemo imali više informacija, ako ćemo recimo da tražimo život Immanuela Kanta, zanima nas šta je on, gde je živio, šta je radio i tako dalje, mi ćemo što više budemo dubili svoje iskustvo, znati više stvari, reći pa ovo što piše ovde, ovo nije tako, to je bilo drugačije i tako dalje. Naravno da što ćemo prvo dobijemo verovatno neke osnovne informacije koje može neko da iskontroliše da budu takvi, jer mi nemamo dovoljno znanja. Ali ono što je, to naravno ne može čovjek sve da iskontroliše, ima toliko toga u svetu što mi ne znamo i ne znamo dobro, ali ono što je jako važno to je da mi stičemo iskustvo u crkvi. Sticati iskustvo u crkvi znači osjetiti ono što crkva kroz svoje biće, kroz svoje postojanje, kroz svoj bogočovečanski organizam, ona daje čoveku jedno iskustvo kontakta sa Bogom, jedno nelažno iskustvo zajednice sa bližnjima u istini i pravdi. I kroz takvo iskustvo, kada čovek ima ukus, što bi se reklo, mi imamo duhovni ukus. Kao što vi kada čoveka vaspitate na slušanju klasične muzike, on ne može da neku šund muziku sluša tek tako. Znači, kaže, čekaj, stani, što bi ja sad gubio vreme i slušao ovo nešto što je ovo amaterizam i loše odsvirano i loša ideja i poruke su loše, kada imam nešto što je kvalitetno i dobro. Dok čovjek koji nije odrastao, recimo, na kvalitetnoj muzici, mada, ajde da kažem, to su stvari koje su malo relativnije da se govori šta je lepo, šta nije, ali generalno, znači, na nečemu što je bolji kvalitet, on će da kaže, pa neću ja ovo da uopšte da slušam, meni ovo nije to za mene. Tako da čovjek kada dobije duhovno iskustvo kroz crkvu koja podrazumeva i saznavanje sadržaja Svetog pisma i svetih otaci, pravoslavno predanje, život u crkvi, kontakt sa duhovništvom, sa vernicima, on dobije jednu mogućnost da prepoznaje neke stvari koje su dobre i koje su lošije, tako da kažem. I onda kroz to mi možemo da primetimo da, eto, primjer, taj kompjuter je izbacio nešto što, kažemo, pa to je obična budalaština. Šta se sad ovde dešava? Ali na osnovu čega možemo? Zato što imamo iskustvo. Znamo da to nije tako. Nema ograničavanja sloboda, naravno. Mi ćemo sad da kažemo i da krenemo da objašnjamo čime mi nismo ograničili ničiju slobodu. Ali to sad naravno ne može onda samostalno da izbaci to. Da, čak on je meni odgovori, izvini, ja nemam emocije, ja sam samo pametni robot i tu se sve završava. Jasno, jasno, ali od strane nekoga je programiran. Tako je rođen. Kada govorimo o pokajanju, iskustvu pokajanja, imamo na primjer u Svetom pismu apostola Petra koji se 3 puta odrekao Hrista, a onda je nastala i razne. Često možemo da čujemo čak i među vernicima, eto ja ne postim Petrovski post, on se odrekao Hrista. I svi smo nekako videli Petra kad se odrekao, niko kada se kajao. Kakva je razlika između njegovog pokajanja i Judinog pokajanja? To da to gledalcima objasnimo. Da, nisam čuo za taj, za tu dilemu da ljudi ne postoje zato što se Petar odrekao Hrista. To je dobro, svakog dana saznajemo nešto interesantno mi je to. Pa to je ovo što smo pričali upravo o pokajanju i griži savesti. Kod ljudi imamo grižu savesti, nije nepokajanje. On je zažalio što je to uradio, ali nije se pokajao, nije se okrenuo ka Bogu, nije zavapio. Kad kaže Petar kad se odrekao, zaplaka gorko. Znači on se obazre se, kaže Hristos na njega. Znači on ga pogleda, da li je to sad moment fizičkog pogleda? Ili je to moment toga da je on u duši osetio to da ga Bog je dotakao tu? Sad mi ne možemo da uđemo, morali bi da uđemo u psihologiju svakog čoveka, pa i Svetog Petra i apostola Jude, mi ne znamo dubine duše svakoga čoveka. Ali Jude je otišao i obesio se. A Petar se pokajao i svojim pokajanjem posle toga učinio toliko dobra da je izgradio crkvu, isceljivo bolesne, imamo
nešto što je zapisano u delima apostolskim. I na kraju ono što znamo iz predanja, na Vatikanskom brdu, to jest u Rimu, bio je razapet tražeći da se razapne na opačke, jer nije dostojan da postrade isto kao i spasitelj. Čime je potpuno ispovedio i oprao, ne da je oprao svoj greh odricanja od Hrista, nego je zaslužio mnogo veću slavu. Ili posle tog pokajanja trebalo je preći taj put, jer čovjek koji je učinio neko zlo, ako uzmemo da je u nekoj normalnoj tački čovjek koji nije činio zlo i ovaj koji je učinio zlo, on se udaljio recimo kilometar dalje, pa sad trebate kilometar nazad da se vrati, pa da nastavi da ide u ovome pravcu. Tako da je to pokajanje ogromna stvar i ogroman poduhvat. Ovde kod Jude on baca te srebrnike, on se kaje što je on izdao krv pravu, ali nema pokajanja tog da je zaista se Bogu obratio, da se prizvao sebi, nego je video svoj život kao nešto što je propalo i odlazi i obesio se. Znači, udigo je ruku na sebe, doživioši sebe kao jedno, kako bi to neko sa sebe rekao, ja sam đubre, ja sam ovakav, ja sam onako, video sebe kao sve najgore, ali nije video u sebi ono što je najvažnije, to je da ga Bog sazdao po svome obrazu, da treba da se upravo pokaj i obrati Gospodu i kaže: Gospode, pomozi meni, pomozi mome neverju, kako kaže onaj otac koji je molio za isceljenje sina. Tako da mi ne možemo sad ući u tu dubinu da znamo šta se u duši jednog ili drugoga odvija, ali očigledno da je i ne samo to, nego i potencijali. Zašto se Petar odrekao i zašto je Juda izdao, drugačiji su porivi. Ova je i straha. Kažemo, to je nekako opravdano. Čovek se uplašio za svoj život i uradio je to samo da bi preživao. A ovaj drugi je planirao da ga izda. Zbog 30 srebrnika, zbog cene koja mu je bila ponuđena, koja je za njega bila primamljiva, a verovatno i zbog nekog stava koji je imao, da to što će da uradi nije loše. Naravno, ne očekujući pritom da će biti razapet na krst. Tako da on kaže: zgreših što izdadoh krv pravu. Znači, poznao je da je zgrešio što je to uradio, ali od tog poznanja, bez suštinskog pokajanja, nema vajde. To je ono što bismo rekli griža savesti. A kada govorimo o temperamentu apostola Petra, da li mi nekad znamo da budemo baš takvog temperamenta? I imamo onaj primjer kada kaže: ja te se nikad neću odreći, i onda se upravo desi. Ja sam negde na svom ličnom iskustvu primetio da često za ono što nikad da se baš to desi, da baš to upadnem, i znaju da prođu i godine. Da. Znate kako, temperament je dar Božji kao neka mogućnost koju čovjek ima. Ne znači, sam po sebi nije ni dobar ni loš. Što znači, Petar je imao, on je bio temperamentan, kako bismo mi rekli, neki južnjak ili tako, da je čovjek koji je onako goreo srcem da uradi nešto, da promeni stvarnost i tako dalje. On je to usmerio ka dobru. Da je usmerio ka zlu, bio bi zlikovac, bio bi vođa bande, recimo. To može temperamentan, nadaren čovjek. Znači, darovi sami po sebi ne znače puno. Njihovo usmerenje, upotreba darova, to je veoma važna stvar. Tako da neko ko je flegmatičan, ne znači da je bolji čovek od nekoga ko ustane pa se sa nekim svađa. Zato što možda ovaj ko je flegmatičan možda u sebi mrzi sve, a ovaj se svađa, ne može izdržiti tako ili takav temperament, pa se posle malo i kaje se za to, i izvini se ljudima i tako dalje. Tako da sam temperament nije mnogo značajan. Bitno je usmerenje čovekova. Ali ono što čovek treba da izbegava i što nas i Gospod priziva, imamo čak i zapovest da se ne kunemo ničim. Šta znači kleti se? Ne samo zakleti se u nešto, znači ovoga mi ili onoga, nego kada čovek kaže: ja ću uraditi to i to, a ne zna da li je u stanju to da uradi. Ja mogu da kaže: ja ću postiti ceo post na vodi. Pa nemoj to da kažeš, nego ti kreni ako hoćeš takav podvig da uzmeš na sebe, primar. Pa ti počni to, ako smatraš da ti je to potrebno, da ti je to, će da te očisti na neki način, da ćeš se osjećati bolje,
kreni pa vidi, nemoj da, da obećavaš. Pa šta će se desiti? Kad prekršiš to, šta će biti sad, iako ti nisi obećao, nisi se zakleo, ali već sam stav da ćeš ti nešto da uradiš, a nisi samo vlasti to da držiš. Zašto sebe čoveče dovodiš u tu, u takvu situaciju? Znači, to nije dobro. To ne mora da bude stvar temperamenta, to je malo stvari neiskustva čovekovog. Uvijek čovjek da kaže, evo, ja ću da se trudim, od sada, recimo, ko ima problem sa čašicom, ja ću da se trudim sada, prestanem da pijem. Čovjek kaže, sad sam završio i neću više nikad. Do sutra, dok mi ne ponude. Mislim, to se desi u stvarnosti. Onda nemoj to da radiš, nego moli se Bogu da ti Gospod pomogne da se oslobodiš te slabosti. Moli se Bogu da ti Bog pomogne da taj podvig koji želiš da ga izdržiš. Ali ne da kažeš ja ću to uraditi tako i tako. Ima li juče, gledao sam neke emisije i sveštenike koji su izlazili pred YouTube kanale i tako dalje, pa onda komentarišu nekad duhovnu razmaženost kod ljudi. Pa neko učini minimalni greh, pa trči odmah da se ispoveda. Sa druge strane, ispovest nam je potrebna, a onda imamo tu neku drugu stranu gde čovek pokušava negde na neki način sebe da održava savršenim. Da li je to opasnost jednaka ovoj prvoj? Ja mislim da sve to podrazumeva potrebu za jednom zrelošću duhovnom. A mi moramo da znamo da svi ljudi nisu jednako zreli u svakom trenutku. Čovek se razvija kao što se sve razvija, kao što se fizički razvija, on se i duhovno negde razvija i postaje u jednom trenutku jači i bolji. Tako da to jesu neki izrazi neke naše unutrašnje nezrelosti. Svaki čas hitati pred sveštenika koji tu treba da bude pored nas, što je nemoguće, naravno, na ispovest, nije to čoveku neophodno da uradi. Niti će nekih pola sata da znači neku veliku prekretnicu u našem životu ukoliko to nismo uradili sad ili ne znam, neka i 10 dana, nije važno. Ukoliko mi zaista želimo pokajali smo se, hoćemo se ispovedimo, pa da nas i smrt zadesi u tom periodu da se nismo ispovedili, pa Bog zna valjda naše pokajanje, pa ne može to da bude preduslov da će Bog primiti naše pokajanje to što mi nismo mogli da se ispovedimo kod sveštenika. To je jedno formalizovanje svete tajne koje je najčešće proizilazi iz nekog našeg unutrašnjeg neiskustva, da ne možemo da te stvari shvatimo. Nije to neophodno čoveku da odmah hita, recimo, da se ispovedi ili tako. Nego, naravno, s jednom zrelošću treba, naravno, da se ispovedi, treba da se pričesti, treba da živi jedan život pun duhovno, ali nema u duhovnom životu nikakve trke, nema žurbe, nema razloga za tim uopšte. Jednostavno, postoji neke okolnosti, čovjek negde ne može da se ispovedi. Nema mogućnost, nema sveštenika, nema, recimo sad uzmimo čoveka koji živi u nekoj parohiji u zapadnoj Evropi, gde je videće sveštenika možda u nedelju, a možda ni tad, a i ako ga vidi, pitanje je da li će sveštenik imati vremena uopšte sa njim da provede to vreme koje je njemu potrebno za ispovest. Jednostavno, same okolnosti nisu takve koje bi to dopustile. Tako da ne treba oko toga praviti, kako bih rekao, ne treba sebe dovoditi do toga da treba da svaku sitnicu kao gumicom ovako čistimo, da je to i misliti da smo time uradili ne znam šta. A te sitnice se neprekidno dešavaju. Pa šta sad to znači? To sad znači da trebamo stalno da imamo, kako kaže onaj sveštenik Tkačov, da imamo sve vezanog lance sveštenika pored sebe, pa da ga imamo za ispovest. To je nemoguće. Nemoguće, nije dobro. Nego jednostavno treba zaista reagovati onda kada treba, kada postoji mogućnost. Lepo se, naravno, ispovediti, kajati se za to i truditi se, pre svega se truditi da to što osjećaš i vidiš kod sebe da nije u redu, da to ne ponavljaš. Koliko je to nam, naravno, nama u mogućnosti. Jer postoje stvari koje čovek ispovedi, ali koje se ponavljaju, to ono što zovemo strastima. Jednostavno, mi želimo da se oslobodimo, recimo, ogovaranja bližnjih. Čest problem kod ljudi. Ali to nam je ušlo u drugu prirodu, tako kažem. Sad, tamo smo mi to se ispovedili, pa smo ogovarali. Pa što se treba, opet idemo da se ispovedamo. Pa nije to, ne dobijamo time ništa.
Mislim, to ne zavisi, kako bih rekao, ne čeka Bog tamo i gleda u štopericu, pa kaže sad... Poništavam. Jeste, sad poništavam i tako dalje. Nije to utakmice. Tako da treba imati jedan malo širi odnos prema tome, da čovjek naravno se pre svega trudi da se izbavlja od svojih slabosti, da se zaista kaje, da se Bogu moli, da Bog njemu pomogne da izađe iz svega toga, ali ne da ima tu, kako bih rekao, neurotičnu, možda možemo reći, potrebu da svakoga momenta sebe želi da očisti, da bi sebe video, sad sam se okupao. Nije to tako, sad sam se zaprljio, sad idemo odmah da se istuširam. To može u, kako bih rekao, u tom materijalnom smislu, ali u ovom duhovnom to ne ide tako. Da li često previše mi pravoslavni hrišćani znamo da zamenimo tezu i govorimo eto đavo ovo, đavo ono, đavo nas je usmerio vamo, i da li nekada ta mračna strana gde mi ne pokazujemo našoj oluji ko je naš Bog može da bude opasna zamena teza? Pa može, ne treba time čovjek toliko da se bavi po ovom mišljenju, treba da bude svestan toga da đavo čovjeku pomaže u tome da čini zlo, da mu predlaže, da tako kažem, ali odgovornost sva uvek pada na čovjeka. Čovjek je taj koji čini. On je taj koji je uz bilo kakav nagovor, ali ako te neko nagovara da radiš, ne, od ljudi recimo neko te nagovara da uradiš nešto što nije časno i pošteno, a ti znaš da to nije časno i pošteno, a ti to uradiš i onda kaže pa on mi je rekao, pa to neće biti tako. Zamislite recimo nekoga guvernera i nekomu kaže pa ti si lud čovek, pa toliko novca prolazi kroz tvoje ruke, pa ti ništa nisi uzeo za sebe. I on recimo uzme veliki novac neki. Sutra kad bude došao na sudoć, ja kaže, onaj tamo mi je rekao, to neće baš biti izgovor koji će da ga pokrije. Tako da i mi tu treba da budemo negde, treba da budemo svesni da postoje ta iskušenja, odakle ona dolazi. Ali ne da neprekidno pričamo o tome, onda ispada da mi nemamo odgovornost, nego taj kušač ima odgovornost. To nije tako. Mi zaista imamo odgovornost, mi smo slobodna bića, imamo savest, sve o čemu smo sad govorili, i možemo da se vladamo drugačije. Šta je upornost u molitvi? Kada kažemo treba biti uporno u molitvi, pa nam se nekad dešava da eto, i ne bude nam toliko do molitve, ali smo mi uporni kao neki prijatelj kog zovemo stalno, on nam se ne odaziva, mi hoćemo da dođemo do njega. Da li je ta upornost bitna? Ona je jako važna, uopšte u životu je upornost dobra osobina, samo da je upornost usmerena na dobro. Zato što Bog čovjeka i nagrađuje za njegovu upornost. I mi čak imamo jednu misao u Svetom pismu da se treba moliti neprestano. To ovako ljudima izgleda nemoguće, ali za one ljude koji su to ostvarili, da imaju neprekidnu molitvu unutrašnju, pa čak i dogovore ovako, možda to nije molitva u smislu izgovaranja reči, ili jeste jedno stanje svesnosti da sve što radimo, radimo pred licem Božjim, koje se zaista čoveku i uzima kao neka vrsta molitve. Sve to naravno dobro. Upornost čovekova, svakako. S tim što opet da skrenemo pažnju na zloupotrebu toga, to je da čovjek uporno može da moli jednu određenu stvar i da Bogu preporučuje kako će Bog da njemu, da kažem, pomogne. On ima recept šta njemu treba, a ne Bog koji sve vidi i sve zna. Znači, ja znam da meni sad treba, ne znam, ta i ta stvar, ajde, da se zaposlim, primjer. I neprekidno se molim za to, i to se ne dešava. Sama ta upornost u molitvi za takvu stvar neće biti previše za pohvalu, pogotovo ako još isključi moj lični angažman, recimo da dođem do posla, primjer, a to neće biti ta vrsta molitve. Molitva, ištite najpre carstvo nebesko, a sve ostalo će vam se dodati, što su Hristove reči iz Evanđelja, to je, da kažemo tu reč, formula koju mi treba da pratimo. Ištite najpre carstvo nebesko. Znači, u svakome trenutku čovjek može da išti carstvo nebesko. Molitva je i to pružanje novca potrebitom čoveku.
milostinje. I to je neka vrsta molitve. Dobro delo je molitva. Ona se prima kao molitva. Ili se molitva prima kao dobro delo, možemo i tako da kažemo, ali nećemo pogrešiti ni u jednom ni u drugom slučaju. Sav naš, naša želja da nešto dobro učinimo, takođe je, možda bude tumačeno kao jedna vrsta molitve. Ali osnovno je to shvatanje i taj pristup ka Bogu da znamo da je Bog prisutan tu. Evo dok sad mi ovo govorimo, mi govorimo pred licem Božjim i trudimo se da sve ovo što izađe iz naših usta, iz našeg uma, iz našeg srca, da sve bude Bogu ugodno i da se nigde ne ogrešimo o zakon Božji. To je sad konkretno u ovom našem razgovoru. Možemo pričati i o temi koja je manje duhovna. Možemo pričati o politici, ali i u tom slučaju, ako imamo taj stav, onda će i naši sudovi, naši zaključci biti mnogo drugačiji. Da se trudimo, ne da radimo po sopstvenim strastima, ne po onome što je meni lično kao čoveku potrebno, sebično meni za neki moj privremeni cilj, nego zaista ono što smatramo da je pravda Božja. Pomolimo se Bogu, nismo bezgrešni naravno, sad, znači naš stav ne mora da bude ispravan, ali sa najboljom namerom, želeći nešto, mi sad želimo da nešto tu pokažemo, nešto da uradimo. Eto, to su stvari koje se takođe mogu tumačiti kao jedna vrsta molitve i molitvenog života i upornosti. To jeste upornost. Uporno zapovesti Božje izvršavati. Uporno se njemu obraćati i u molitvi, direktno je to kada kažemo. Znači uporno obraćati se direktno u molitvi, ali i uporno osjećati da sve što radimo, radimo pred licem Božjim, da stalno imamo u svojoj podsvesti ili svesti ili kako god bismo to imenovali, da imamo to shvatanje, to stanje, da sve što radimo, da i kad odemo, da spavamo, da smo pred licem Božjim. Sad kad pričamo sa bližnjim, kad sretnemo komšiju, pa želimo da mu kažemo neku lepu reč, to bi trebalo bude prirodno, da mu se javimo. Da kad kažemo nekome dobar dan, da zaista poželimo da čoveku bude dobar dan. To su lepi pozdravi, malo da svugde u svetu su pozdravi lepi. Dobar dan ili recimo mir tebi, kao recimo taj bio pozdrav na Bliskom istoku, to vidimo šalom kod Jevreja ili selam aleikum kod, kod muslimana. To su, to kad kaže Hristos, kad budete išli u kuću, nazovite mir. Svako, to je bio način pozdrava i u to vreme i kasnije vidimo. Zaista kad čovjek to uradi, ne treba to da uradi samo kao formu, frazu, kao što mi kažemo, javimo se, dobar dan, komšija, onako klimnemo glavom i prođemo, nego da zaista u svom srcu poželim da tom čovjeku koga se ja sreo bude dobar dan. Kad kažemo zdravo, želimo mu dobro zdravlje, zaista. Tako, da ne ulazimo to... Tako. Onda ne bi trebalo se pozdravimo sa čao i slično što ne razumemo. Da. Nik ne razumemo značenje takvog, recimo, jednog pozdrava. Ali ovi pozdravi, da kažem, svugde u svetu imaju za cilj prizivanje dobra na našeg bližnjeg koga mi srećamo. Sve to treba bude sadržina našeg duhovnog života, sve to treba bude neka vrsta molitve i sve to treba zapravo predstavlja upornost u činjenju dobra. Za kraj mislim bih vas eto pitao, ljudi koji nikada nisu postili, koji žele da poste, da priđu svetoj čaši, a ne znaju ništa o tome, pa se često uplaše kad kažu, ti moraš da postiš na vodi, ne može drugačije i tako dalje, pa često imam utisak da se ljudi uplaše pa pobegnu, ne žele da uopšte krenu tako nešto. Kakva bi poruka bila tim ljudima, kako bi trebalo da se posti, da li to zavisi od slučaja do slučaja, je to kakva bi poruka bila za najradosniji praznik Božić koji nam dolazi? Da, znate kako, ono što je crkva, da kažem, propisala i ono što imamo ta neka pravila posti, tako bi imao po tim nekim priručnicima, ja o tome ne bih mnogo ni govorio, ali sve je to individualno, da tako kažemo. Svaki čovjek ima svoje i potencijale i fizičke i mentalne i tako dalje. Nije svakome ni lako da posti, to moramo da isto da znamo, to zavisi i od posla, pa i od duhovnog nastrojenja čovjekovog.
Tako da svugde tu treba da budemo svesni. Post jeste naša, da ne kažem disciplina, ali način da čovek pobeđuje svoju palu prirodu, da se bori protiv svoje pale prirode kroz post, kroz uzdržavanje neke stvari koje su možda i uobičajene, kao što je određena vrsta hrane koja nam možda i znači u nekom smislu, pa onda post podrazumeva i uklanjanje od nekih vrsta dokonih zabava. Možda bi tu trebalo biti i strožiji prema sebi nego u ovom telesnom postu. Čovjek kaže, ja pojeo sam čokoladicu, a to što sam gledao reality 3 sata, to nisam doživeo kao, ili ne znam, što sam popušio paku cigara koje ispada da su posne. Mislim, sve to je, kako bih rekao, ne možemo staviti na neki kantar i te stvari sve rasuđivati. Ali postoji taj neki naš formalizam gde se vezujemo za neke stvari koje možda nisu toliko važne. Post je neophodan čoveku kao način borbe, kao priprema, kao kondicioni trening za sportistu. Znači, on ne može izneti jedan meč, makoliko bio talentovan, ukoliko nema kondicije. Tako i mi ne možemo pristupati dobrim delima ukoliko se nismo pripremili postom i molitvom. Kako kaže Hristos u Evanđelju, ovaj post, ovaj rod, na demonski rod se odnosi, se ne izgoni drugačije nego postom i molitvom. Znači, post je uzdržanje, borba protiv svoje pale prirode, na taj način što se smirujemo svoje telo, pokazujemo da nam je bitnije ono što je duhovno, ali to je, da kažemo, jedna negativna strana, ima pozitivna strana je molitva, znači okrećenje ka Bogu, znači to je punjenje energijom, da tako se izrazim nekim možda našim savremenim rečnikom. Tako da svi bi trebalo da prema sopstvenim mogućnostima učestvujemo u postu, prema svojim snagama. Pričešće samo po sebi nije uslovljeno postom, to treba ljudima objasniti, nije post 7 dana ili ceo post ili bilo koji post, nije ulaznica, nismo dobili sertifikat da priđemo čaši zbog toga što smo postili 7 dana. Logično je bilo u praksi našeg naroda, pogotovo tamo gde je narod iz raznih razloga retko prilazio pričešću, ili nije bila daleko crkva, ili nisu bile mogućnosti. Problem je bio i oko ishrane, oko bogatstva u smislu namirnica. Sve su to bili problemi koji su u istoriji bili. I onda su ljudi crkve nalagali, ajde makar 7 dana uzmi pa se izađi iz tog tvog uobičajenog sveta, pa 7 dana posti, moli se Bogu da dođeš na ispovest i da se pričestiš. I zaista to u tom kontekstu ima svoj smisao. Ali ne može da se shvati da je to samo tako ispravan i normalan put ka primanju pričešća. Zato ne treba da se čudimo kada se ljudi u toku cele godine pričešćuju, ne posteći pritom pred samo pričešće, jer oni poste, inače poste postove i tako dalje, i inače će se ispravljaju i spremaju za svetu tajnu pričešća, da spremaju se neprekidno da prime Gospod u sebe. Znači, kada uzmemo Evanđelje i čitamo, mi primamo Gospod u sebe, primamo njega kroz njegovu reč, kroz njegove energije božanske, a i primamo ga naravno direktno i kroz pričešće, kada on ulazi u nas i mi postajemo deo Hristovog tela i Hristos je u nama. Tako da naš celokupan život treba da bude jedno razmišljanje, priprema za pričešće i ta, kako bih rekao, treba da bude tendencija. Sad, naravno da postoji neka vrsta pedagogije, pogotovo za one koji prvi put pristupaju, koji dolaze, nikada nisu pristupili, pa ajde onda imamo nešto da kažem, možda će sveštenik njegov parohijski najbolje se obrati svom parohijskom svešteniku, da se sa njim lepo i dogovore oko toga. Kako može, kako ne može. Neko ne može da posti trudnica, ne može da posti zbog raznih problema koje ima i dete koje se razvije u utrobi i ona sama može, možda je nešto je potrebno drugo, što ne spada u postnu hranu. Ali to ne znači da ona ne posti u nekom drugom smislu, da ne posti duhovno, pa čak može i da se uzdržava od ostalih namirnica, tako da kažem. Tako da,
Problem je kada smo mi udaljeni od Boga, volimo da stvari malo formalizujemo. Jer nas formalizacija stvari, ona nam negde olakšava naš život, onda smo razdvojili na sveto i svetovno, sakralno i profano. Ne funkcioniš u stvari tako. I ne treba da tako da živimo. Mislim, to je moj, da kažem, savet sebi pa i svima drugima. To društvo sad kaže, mi smo sekularna država, pa sad sve su to lepe priče. Mi smo jeste sekularna država, ima svoje sekularne zakone, nema nikada što protiv toga, ali u kojoj 80%, 90% ljudi, ne znam, su pravoslavni hrišćani. Ako su tih 80-90% živi pravoslavni hrišćani, onda to što smo mi sekularna država može na nekom zakonskom nivou da se vodi, ali razlozi zbog kojih mi donosimo određene zakone i tako dalje će biti iz naše unutrašnjosti, iz naše tradicije, prema nama skrojeni, prema onome što mi doživljamo kao jedna celina, kao jedna zajednica. Tako i ovde. Znači, nemamo mi sad podelu, sad ću da postim 7 dana, pa ću biti mnogo dobro, a onda posle mogu da radim šta hoću. Jer posle se ne pričešćujemo, tako. A sad kad se pričešćujemo, sad ću tih par dana ću da postim pred pričešće. Tako da tu postoje mnoge opasnosti. Veliki protivnik zdrave i normalne duhovnosti je formalizam. To čovjek mora da zna. Znači, Gospod nas priziva da promenimo svoj um, ne samo da se pripremimo za određenih 7 dana. Ovo je mnogo teže nego formalan taj post. Ovo što ste rekli, nekoga odbije to što će 7 dana postiti. Ali ovo što je teže, opet da se vratimo, ono nije težina ta koja nas uslovljava da činimo nešto ili ne činimo, već lepota i uzvišenost onoga što radimo. A težina, pa ona je tu, nje će biti. Kako bi poruku za kraj našim gledalcima mogli da pošaljemo, dolazi nam Božić? Pa eto, radujemo se da vidimo što više naših ljudi, naših braća i sestara u crkvi, da se zajedno radujemo, da dođu, da se pričeste na veliki praznik, da budu tu sa nama i da naravno osetimo tu radost tog neponovljivog događaja u istoriji čovečanstva, rođenja Sina Božijeg kao čoveka, koje je i podelilo epohu, ali i dala mogućnost svima nama da hodimo u toj svetlosti božanskoj. Zašto kada već imamo tu lepotu, imamo tako bogatu tradiciju u našem narodu, ne budemo tu i ne pokušamo da budemo deo svega toga i da osetimo upravo tu lepotu. Očarseni, veliko vam hvala, bila mi je velika čast, mislim da iz ovog intervjua možemo da naučimo dosta toga poučnog. Hvala vama na pozivu i drugi put. I nadam se, ostalo mi je mnogo pitanja, tako da nadam se da ćemo se vidjeti uskoro ponovo. Hvala. Ja sam Nikola Stanoje, vi ste gledali emisiju Direktno, ostajte mi u zdravlju i ako Bog da, vidimo se uskoro.